Aj mi odbrani lane, molim te. Evo, čekaj. Pa požuri, meni se da... Fuka mi glas. Idemo da se zjebamo. Uzeo sam ulti za ništa. Ja sam dobio kill. Lololol. Mi snimamo. Nemam blage. Ja mislim da snimamo. Ne znam da li je crveno da snima ili da ne snima. I ubit će mi neko. Crkni dete! Ne, ukro mi kill. Ako snimamo, a verovatno snimamo. U Minecraftu će igrati još jedan član iz Vitki channela, a to je... Učuti. I njih troje stoje u midu, pogledaj. Ubiću pička, ukro mi kill, ubiću ga, ubiću mu mamu, ubiću mu roditelje, ubiću mu sestru. Ne može tako biti brutalan. Ali ubiću ga, mrzim ga. Blup. Ne mogu da ubiju njih dvoje, bravo. Više ne mogu da ubiju dvoje. Izbudale. Ne mogu Afroditu da ubiju? Ja ću crći. Nećeš. Dobro. Povraćao je na mene. Povraćao je na mene i bacio je bebice na mene. Ja sam ubio Wolf Fury. Bravo. Povraćao je na mene. Baš me briga, ubio sam njih dvoje. Povraćao je. Ja sam povraćao na mnoge. Povraćao je na mene. Tvoj blizanac je povraćao na mene. Dobro je, Šta mi shvatili. se kažeš u odbranu? Već sam na dve. Šta mi se kažeš za odbranu? Molim? Šta mi se kažeš u odbranu zato što je tvoj blizanac mene ubio i povraćao na mene. Dok sam bio mrtav. To nisu bile moje bebice. Ali tvoj blizanac, tvoja porodica. Vodit ću vas na sud za ovo. Plači. Aj, vidi ovog. Što znači doći? Ba daj sa njih troje. Ovo je uđu ulti, ne znam zašto. Nemoj, molim te. Aj ga ubi, molim te. Ako ga stignem, čekaj. Ne, Jo, mu stigam. Ne, nije se desilo. Šta? Nije se desilo, nisam ušao u zemlju. Koji zemlja? Ti si lud ako misliš da sam ja crkva upravo. Ne, umreću to, jel skide. Crkni! Ne znam šta se dešava. Daj, oni nubovi su, uvijek 4 protiv jednog. Međutim, meni je skor 0-4. Međutim, meni je skoro 8-2. 8-2. Pa branite lane, jeste glupi. To je tebi loše. Ne. Kora. To je tebi loše. Pa stanu ih. For love. I pobjego je. Će ovo biti dosadno da editujem. Dosadno mi je. Đorđe, dosadno mi je. Gde si? Čekaj. Gde si? Si u raju? Gde si? Zašto Jumir? Jumir ima fizikal, pogledaj. Jumir skida njima 250 minionima. Gde si? Njima su 200. Mreš, ukro mi kill. Bullshit! Ukro mi kill. Živamo, crkni, pičko! Ali mi snimamo. Podam dupe, crkni! Ako mi ukraš kill, bić. Where are you going? My little... Šta? Ne! Dođivamo. Ne, moj brat će se ispovraćati na glavu. Crkni! Skočiš na glavu. Crkni! Milane! Molim te, Boli me ubij ga. dupe! Yes! Boli me dupe, šta mi se desilo. Evo ti! Ružno dete! Ubio sam ga, to je Dobio bitno. sam Bravo, kill, Đorđe. branio sam. Te. Šta mi možda kažeš u odbranu što te je moj brat za malo ubio? Varit ću na sud zbog ovog. Pando je. Pogledaj koliko skill. Ja. I pojesi, djete.
Jadno to, zamisli kako se njegova majka osjeća. On ima majku. Ima. Kako misliš da se rodilo? Nije palo s raja. Možda je? Može jeste, može nije. Sereš. Četiri. Nemoj plakati. Dobar skill. Ovo je srećan dan. Evo parade! Skače glupo dete. Na svoj crnački način. Rasizam! Zašto stalno to govoriš? Ne znam. Iza vas ih je, bo! Jo! Nikola bio na času, znaš ono kad smo bili u starim klupama. On dođe na sica, kaže, znaš ono kad je objašnjavao na srpskom, znaš ono kad je objašnjavala za crnačke, za gangstere i to, i crnačke, njihov način to. I kad je ona rekla na njihov crnački način, dođe Nikola, rasizam! Na sav glas. Si čuo? Tako je nastavnica upisala onog Peru i 602. Dolazi on i ustane i kaže Ustaša! Znaš zašto? Zato što je Pera Ždere pojeo je mamu. Pera Ždere pojeo je mamu, pojeo je Salo, Ali na ovaj snimak ćeš da izbrišeš, molit ću lepo. Posliš na YouTube. Zato što me ovo Mi nismo pričali o igrici, mi smo pričali o školi i rasizmu. Boli me dupe. Pričali smo o tomu smo pričali. Sada ulti! I'm coming for you, bitches! Jol, skidam, jujujujuj! Ubio sam. Ja, iza nas je onaj čudak. Šta le? Vi možda mislite da sam ja lud. Ali nisam. Samo sam crknu. Dosta mi se ove igre. Kos. 1-5. Moraš malo da se poboljšaš. Your left phoenix is under Your right penis has been destroyed. Lako tebi kad tebi ne laguje ništa. Ajde ti snimaj sljedeću epizodu ili šta već. enemy has been slain. Ovaj umro. Nice job. Hoćeš? Ne znam, možda. E pa jebi ga. What the fuck? Da, vidio sam. Jesi video? Da, stoji. Si mu skonto oči, jo. An ally Da li has been smatraš? slain.